Dobar dan svima. Danas pričamo na temu zašto, zbog čega smo toliko strogi prema sebi. Dobijam veliki broj vaših pitanja, pišete mi dosta, ali negde izvukla sam zajedničko koren za svako vaše pitanje jeste zapravo kako da budemo mi blaži prema sebi? Zašto smo toliko strogi? Zašto sebi postavljamo tolike ciljevi i ako slučajno ne ostvarimo onako kako smo mi zamislili, odmah je problem? Zašto osuđujemo sebe? Zašto nikada do kraja nismo zadovoljni sobom? Zašto nam je potrebno da smršamo još 2 kg da bismo se osjećali bolje? Negde, slobodno mogu da kažem, pričala sam i u mojim prvim videima, koliko prihvatam u sebe, to pogledajte s početka, bilo je to davno. Koren svakog problema jeste neprihvatanje sebe. Kako da sa sobom budemo ok, da budemo zadovoljni. Odmah da se razumemo, niko nije idealan. Niti sam ja idealna, niti ste vi idealni, niti ćete ikada biti. Jer u ostalom, šta je to idealno? Ono što je za mene idealno, možda nije za vas. Ali onda dolazimo do toga da možda baš jeste idealni. Pitanje je samo koliko je svako u skladu sa sobom. Grubi smo dosta prema sebi. Moramo da razumemo jedan od razloga zbog čega je to tako. Nismo naučili drugačije. Nismo naučili da ste lep, da je svako od vas lep baš takav kakav jeste. Da na ovom svetu ne postoji još jedna Nataša, ne postoji još jedan ti. U toj svojoj jedinstvenosti potpuno ste posebni. Da li treba da napredujete i da rastete? Da, trebate. I to je u redu. Ali je dobro da budemo zadovoljni sada. Što pravimo korake, što se menjamo, što pomeramo granice. A često u tim situacijama smo toliko strogi i napravimo nekad sebi mnogo veći problem koji nema uopšte s ljudima u okruženju, nema veze, nego mi to radimo sami sebi. Kada ćemo prihvatiti da nama zapravo pripada da budemo srećni? Da nama pripada da rastemo, da smo na ovaj svijet došli ne da bi ispunjavali određene funkcije i uloge, da bi zadovoljili mamu, tatu, partnera, bilo koga drugog, nego da bismo istraživali i upoznavali sebe. Kako možete da osuđujete sebe zbog nekih stvari ako napredujete i ako pravite korake? I napravite 5 koraka, napravi se 1/6 koji nije baš onako kako ste vi zamislili da će biti, i odjednom zaboravite svih 5 prethodnih. Samo se zamislite, evo sada u ovom trenutku, pre 6 mjeseci, ma pre godinu dana, gde ste bili, kako je vaš život izgledao, koliko ste napredovali do sada. Evo dajte sebi trenutak, pre godinu dana, kako je to izgledalo, kako ste razmišljali, zar niste potpuno drugačija osoba? Ali ne, niste uradili još i ovo, niste uradili još i ono, sve je to put, sve to proces, sve to vaše istraživanje, sve to moje istraživanje, svako ima svoj put. Pustite sve ostale, nemojte se upoređivati, nemojte se meriti ni sa kim na ovom svetu. Vas čekaju možda još veće stvari, samo ukoliko sledite svoj osjećaj, ukoliko pravite korake sami sa sobom. Moramo biti blagi prema sebi. Ako mi nismo blagi prema sebi, niko na ovom svetu ne može biti blaži. I onda se dešava da nam u život dođu osobe koje su blage prema nama, koje nas vide, vole takve kakvi jesmo. I znate šta uradimo? Uhvati na strah. Šta sad? Ajde da pobegnemo. Jer mi mislimo da nam ne pripada osoba koja će nas da vidi i podržava, koja će da podržava život u nama. Nemojte bežati, nemojte sklanjati ljudi iz svog života. Dozvolite im neka budu, to u vama pripada da budete srećni i zadovoljni. I dajte sve što možete da date. Mislim da smo svi naučili da je suština života u davanju, onome što mi imamo da dam. Ako taj neko može da primi, da da nama, tim bolje. Ako ne može, bit će neko drugi ko će moći. Ali moramo da budemo blagi prema sebi, nemoguće je drugačije. Sve ostalo nema smisla. Tek tada kada smo blagi prema sebi, tada ćemo biti blagi prema drugima i tada će naš život stvarno imati potpuno drugačiji smisao i potpuno drugačiju punoću. Probajte. Danas recite sebi, evo, posle ovog videa.
ja sam potpuno jedinstven i drugačiji, potpuno sam svoj, ja volim i podržavam sebe, sebi sam najveća podrška. Danas sam sebi najveća podrška i danas ću biti, danas ću biti blaga, prijatna prema sebi i opet kažem, danas ću biti najveća podrška sebi. Javite mi kako ide. Vidimo se uskoro.